rezultati koji su i podigli između ostalog Radnik na tabeli kada se uzme obzir da su se vladali kao gosti na stadionu Karađorđa ekipu Vojvodine, da su ostali neporaženi protiv TSC-a i Čukaričkog, da su savladali pa i Spartak u gostima, odigrali nerešeno protiv Napretka i na svim tim utakmicama koje sam pomenuo nisu primili ni jedan gol, što je posebno impresivno. Ovde Lalatović u ne baš prijateljskoj komunikaciji sa nekim sa tribina, ovde će biti samo da vidimo faul i koji karton. Ovde je velika greška koju je napravila odbrana Radničkog, Damjanac dobije žuti karton. Utisak je da je dobro prošla ovde ekipa Radničkog, defanzivac gostujuće ekipe dobije javnu opomenu, umalo da se stvori velika prilika za Radnika, ali to svakako može i da bude nakon ovog slobodnog udarca. Evo na koji način je bio tu nesporazum Damjanca i golmana Radničkog. Nakon toga i ovaj start pao je Duronjić, pokazao je Milenaković žuti karton. E da vidimo ko će šutirati iz ove pozicije. Idealna pozicija za futbolera koji se služi levom nogom. Potencijalna opasnost za Ognjena Lukića. Još jedan momak koga smo dosta hvalili tokom ove sezone jeste upravo golman Radničko koji je 2003. godište, ali brani zaista izvanredno. 10 minuta futbola u Surdulici. Pridigao se umeđu vremenu Duronjić i deluje da će moći da nastavi utakmicu. Deluje da se ponovo nešto događa na tribinama. Sada je vreme da se izvede slobodan udarac. Nekoliko fudbalera Radnika nalazi se pored lopte. Tu je Spasić. Pored njega Babić, a vrlo blizu lopte je Jokić. Da vidimo da li bi eventualno Jokić mogao da proba levom nogom. Ili će ipak šutirati Spasić. Dakle, trojica kandidata. Zbog ovoga je bila napravljena pauza. Deluje da je Lalatović dobio crveni karton. Minaković je isključio Nenada Lalatovića. Zbog toga je potrajala ova pauza. Da vidimo šta sada može Radnik. Eto, gol.